Jovane, pre svega hvala ti što si izdvojio vreme da gostuješ kod nas na Sport klubu. Nadam se da ti je prijatno i da ćeš uživati u ovom intervju koliko i mi. Za početak, tvoj povratak u Megu je bio jedan od povoda da se danas vidimo i da pričamo. Kako se osjećaš ponovo u Megi i da li ti prija to novo staro okruženje? Dobar dan, hvala vama na pozivu u emisiji. Svakako Mega, ja sam bio u Megi 2016-17. te sezone i bilo mi je odlično iskustvo. I kada sam pričao sa upravom kluba oko dolaska u Megu, uopšte nisam razmišljao i obručke sam to prihvatio. Prošli put je negde Mega bila prava prilika za tebe, 2016. i generalno za sve mlade igrače. Šta je ono što si tamo naučio tada i sa čim si se vratio u Megu? Pa, to ste dobro rekli, Mega je odlična sredina za svakog mladog igrača i uvek kad se vratiš u Megu, i kad si u Megi, uvek posle toga možeš da očekuješ jedan korak više. U Megi sam naučio kako se stvarno dobro trenira, uslovi su izvanredni, svi su fokusirani, znači stvarno igrač nema nikakvog, ne treba puno da razmišlja, znači sve mu je samo da dođe da trenira, da odradi to što treba maksimalno, oko ostalih stvari stvarno svi iz kluba brinu o tome, znači tvoje je samo da radiš ono što se traži od tebe. Imao si već i prvi povratnički meč u dresu Mege. Kako je to izgledalo s obzirom na čitavu ovu situaciju igranja bez publike i svega što nas je zadesilo ove sezone? Pa s obzirom da nisam odigrao posle 8 meseci ovo moj prvi meč i nažalost nismo triumfovali na toj utakmici. Napravili smo dosta nekih grešaka koje nismo smeli da pravimo, izgubili smo, ali svako teško igrati bez publike, ali mislim, svi moramo da se naviknemo na to što pre, jer nikad ne znaš kakva će situacija biti u budućnosti, tako da moramo se adaptirati što pre. Da se vratimo malo i na tvoje početke košarkaške, rekla bih profesionalne, a naravno možemo i na one pre toga. Ti si prvu profesionalnu sezonu imao u Vršcu. Kako sada gledaš na taj period? Koliko ti je to tada značilo? Šta i dalje negde koristiš u svojoj igri iz tog perioda? Pa svakako značilo mi je mnogo. Prvo, Vršac je grad. Ja sam rođen u Vršcu i kada igraš za grad, odakle si, odakle potičeš, mislim da je to veliko zadovoljstvo. Ja kao mlad igrač mnogo mi je to značilo i tu sam gradio samopouzdanje za dalje. Ljudi iz kluba su mi maksimalno verovali, imao sam svu slobodu da napredujem, da radim. Isto uslovi su tamo u Vršcu uvek bili na najvišem mogućem nivou i što se tiče Vršca imam samo reči hvale i mislim da sam tamo neke svoje prve korake dobro napravio za budućnost i mnogo sam tamo stekao samopouzdanja. To mi je, ja mislim, najviše pomoglo za dalje. Otkud uopšte košarka? Ti neki prvi susreti sa košarkaškom loptom? Pa ja sam prvo krenuo fudbalom da se bavim. Bio sam jedno 2-3 meseca na tim treninzima i video sam da jednostavno to nije za mene. I kao svaki mlad čovek hoćeš da probaš što više stvari. Sledeća je bila košarka ta gde sam ja otišao da probam da treniram, da vidim kako će to izgledati. Čim sam otišao na prvi, drugi trening, ja sam shvatio da je to sport za mene i tu sam ostao, nisam više ništa hteo da menjam. Tvoj odlazak iz Vršca u Radnički iz Kragujevca, ako se ne varam, kako se dogodio? Jesi li to gledao kao neki stepenik više u karijeri? Jeste, da. Gledao sam kao stepenik više iz razloga što Radnički je tad klub bio sa velikom tradicijom. Igrali su i Evrokup te sezone i to je bila Superliga. I oni su me pozvali da odigram Superligu za njih. Faktički ja sam otišao na pozajmicu ta 3 meseca. Bilo je lepo iskustvo, nisam dobio puno, dosta prostora da igram, ali sam imao priliku da igram sa dosta kvalitetnim igračima od kojih sam mogao dosta stvari da naučim. Dotaći ćemo se posle i generalno te srpske ligi, srpske košarke, jer si imao mnogo iskustva. Usledili su Vojvodina, Metalac, čini mi se, ispravi me ako grešim. Kako sada gledaš na ta iskustva u domaćem prvenstvu? Kako bi mogao par rečenica da objediniš sve to? Mislim da u tim ligama kao što je KLS i Superliga, mislim da se tu dosta nauči kao mlad igrač, igraš sa dosta starijim igračima od sebe i to je neki prvi tvoj kontakt sa ozbiljnom košarkom iz juniorske u seniorsku, taj prelazak je najteži
I tu prvi put osjetiš stvarno šta je košarka, šta je čvrstina, da moraš da daješ 100% sebe na svakom treningu, na svakoj utakmici ako misliš da napreduješ, zato što ima mnogo igrača i mnogo igrača su tada fizički dominantniji od tebe i mnogo više imaju iskustva od tebe, tako da ti moraš to da nadomestiš svojim radom i trudom. Upravo je to jedan od glavnih problema danas kada prelaze košarkaši i tvoje kolege iz juniorske u neku seniorsku selekciju. Jel misliš da se danas negde preskače taj korak ili da se na drugačiji način oni grade za, i pripremaju za seniorsku košarku? Pa mislim da je to i dalje jako veliki problem, taj prelazak, i da je to jako teško zato što sada, mislim, dosta je košarka napredovala što se tiče fizikalija i sada mnogo je teško mladom igraču koji još nije izrastao, koji će još da raste, koji je još slab, koji fizički nije na tom nivou, da se on uklopi u to. I uvek je bilo ko se prvi snađe, taj će i najlakše i napredovati, i najbrže doći na neki svoj maksimum, da kažemo. I mislim da je to i dalje, i dan danas, i da će uvek, ja mislim, taj prelazak biti prosto najteža stvar, da kažeš, u košarci, ako ne i u svakom sportu. Koga bi od trenera sa kojima si sarađivao izdvojio i zbog čega? Pa stvarno, sa svakim trenerom sam imao izvanredno iskustvo. Znači, od svakog trenera sam po nešto naučio. Izdvojio bi Dejana Milovića, s njim sam bio u Megi. Od Dekija sam dosta stvari naučio i izdvojio bi Duleta Olimpijevića, koji me vratio, tako da kažem, kada sam počeo da lutam iz Vršca radnički. Tada je bila i situacija sa Zvezdom i Partizanom i Dule mi izašao u susret, pozvao me u svoj klub. Ja sam došao tamo i stvarno tamo sam najviše napredovao tu seniorsku košarku kod Olimpijevića i posle toga sam otišao u inostranstvo, moje prvo, da kažem, inostrano iskustvo, tako da... Ali sve u svemu, svaki trener, sada ne nabrajam, ali svaki trener mi je dosta pomogao. Šta je to što je Dejana Milojevića izdvajalo od drugih u radu sa mladim igračima? Imao je taj zadatak kao primarni radeći u Megi. U čemu je najviše tebi pomogao? Pa Deki je pomogao najviše u tome što od svakog igrača traži maksimum, izvlači maksimum iz tebe. Znači ja kada sam došao u Megu, svi su mislili da ja, na primjer, ne mogu odbranu da igram, da nisam neki preterano dobar odbranbeni igrač. Kada sam došao u Megu, ja sam se bez problema uklopio. Deki mi je rekao, ti možeš odbranu da igraš, ja sam to počeo da igram. I tako neke stvari, taj karakter, što je Deki kao igrač i kao trener, ima taj čvrst karakter, jednostavno on to prenosi na igrače i samim tim igrači postanu i agresivni i borbeni i više želje za pobedom, što je jako bitno danas. Spomenuo si svoj prvi odlazak u inostranstvo, kako je došlo do toga i je li to negde teška odluka za mlade igrače? Pa iskreno, jeste teška odluka zato što nisi u svojoj zemlji, zato što nisi sa porodicom, ali svakako ti kao igrač maštaš da odeš što pre, preko i da stekneš neko iskustvo. Inostrano, ja sam otišao iz Vojvodine i mislim da bilo mi je teško da se uklopim i zbog jezika, nisam najbolje baš pričao ni engleski ni poljski, ali posle par meseci ja sam odmah tu napredovao što se tiče jezika, naučio sam i poljski i engleski, tako da kasnije mi to sve je bilo normalno i navikao sam. Poljska košarka ne tako poznata nam ovde u regionu, kako bi je najbolje opisao nekim košarkaškim ljubiteljima? Poljska košarka je, da, to što vi kažete, nije baš, kako se zove, poznata u Evropi, ali je dosta jaka košarka, ima dosta fizičke igre, dosta Amerikanaca igra u Poljskoj ligi, tako da je liga, ne znam kako bi mogu da uporedim sa nekom ligom, ali mislim da ima svoj kvalitet i da kao mlad igrač svakako znači svakom igraču da ode tamo i da vidi na kom je nivou. Ono što njihove trenere izdvaja u odnosu na ove naše domaće ili obrnuto, kako bi to opisao? Na čemu insistiraju? Pa mislim da naši treneri su mnogo više školovani od poljskih trenera, samim tim i naša košarka kao Srbija i Poljska, mnogo smo napredni, samim tim ti ovde mnogo naučiš detalja kao mali kad kreneš da se baviš košarkom i onda kasnije tamo kad odeš
ti tek vidiš da oni u seniorskoj košarci rade neke stvari koje si ti radio kao mlađi igrač, kao junior, kadet, i mislim da je tu njihova, tu oni kasne za nama tim nekim segmentima, što ne obraćaju mnogo pažnje u mlađim kategorijama igrača. Nemačko prvenstvo je jedno od retkih čiju smo završnicu mogli da gledamo ove sezone, koja se prekinula zbog pandemije i svega što se dogodilo. Ti si bio deo nemačkog prvenstva, kako si se tamo snašao, tvoj prvi kontakt sa tom ligom, kako ti se to sve čini sada sa distance kad malo pogledaš? Ja sam otišao u Nemačku, otišao sam u taj klub Mita Dojčar na probu i posle 5 dana oni su odlučili da me zadrže. I Nemačka liga je dosta fizički jaka liga i možda nije preterano, da kažemo, taktička liga, ali mnogo fizičkih dominantnih igrača i teško je igrati. Ja sam se stvarno dobro uklopio. Imao sam tu sreću da sam imao trenera koji je iz Hrvatske, imao sam tu sreću da sam imao igrača koji je bio sa mnom kolegu u Megi, Aleksandar Marelja, gde mi je on dosta pomogao i jako brzo sam se uklopio u taj, da kažemo, stil igre i sam život u Nemačkoj. Je li negde ova čitava situacija prekida svih sezona i svih sportskih aktivnosti uticala ove godine na tržište košarkaško u Evropi i na generalno tvoj ponovni dolazak u Megu? Mislim da svakako jeste uticalo, jer dosta mojih kolega, igrača i dan danas i dalje nemaju klub, a zaista su izvanredni igrači. Imamo i Filipa Petruševa koji je isto tako pomalo zbog pandemije odlučio da se iz Amerike vrati ovde. Jeste, eto, tu informaciju nisam znao, hvala ti. Ali svakako dosta je teško igračima i ja dosta komuniciram i sa kolegama, nemaju adekvatne ponude, ili to što dobiju tu ponudu, to je zaista, nije njihov nivo i onda je teško naći tu sredinu. Ja sam zaista imao sreće da mogu da ostanem u Megi, da je Mega zainteresovana da me dovede i svakako ovo ću na najbolji mogući način iskoristiti. Saradnja sa trenerom Vladom Jovanovićem do sada, kako ti se čini? Nikada ranije nisam sarađivao sa Vladom. Znam da je Vlada izvanredan trener, vodio je ozbiljne klubove u svojoj karijeri i Vladu bi možda uporedio i sa Dekijem, imaju taj karakter, isto izvlači maksimum iz igrača, traži na treninzima da se ozbiljno radi i mislim da, pogotovo za nas mlade igrače, da je to jako bitno, disciplina, i da je to jedan od ključnih faktora da se napreduje. Spomenuli smo već, igrao si svoju prvu utakmicu sada nakon povratka u Megu, ali prilično ova sezona neizvesna, onako stižu informacije sa svih strana pre svake utakmice, da li će se igrati ili ne i zbog čega neće i tako dalje. Koliko to utiče na ekipu, na individualne učinke igrača, na pripremu pred utakmicu, jel vas remeti? Pa mi se trudimo da se ponašamo kao da je liga normalna, kao da pandemije nema, iz razloga što ne želimo da nas nešto izbaci iz našeg ritma. Mi svaki trening odradimo, ne kalkulišemo. Čuje se igrač iz ove ekipe je pozitivan iz ove ekipe, ali mi to ne razmišljamo da li će se igrati, neće se igrati. Treneri rade svoj posao, pripremaju svaku utakmicu, prenose na nas, na treninge, šta mi treba da radimo i mi to radimo. Sad ako dođe u posljednjem trenutku do toga da se utakmica ne igra, nećemo je odigrati, ali mislim da mi ne trudimo se da puno slušamo šta će biti, radimo naš posao i to je to. Pitali smo ovo mnoge tvoje kolege. 8 meseci pauze si spomenuo bez utakmica. Kako se za 8 meseci održava forma u različitim nekim uslovima, i karantina, i napolju, i improvizovanim treninzima? Jeste, pa ja sam počeo, ja sam došao iz Nemačke krajem polovinu marta i ceo april sam bio u karantinu i onda sam počeo polako da se vraćam, da treniram individualno sa kondicionim trenerom, polako košarku, i spremao sam se eto tih 3-4 meseca dok nisam dobio ponudu da dođem u Megu, jer je jako bitno da moraš non stop da si u treningu, da održavaš formu, iz razloga što nikad ne znaš sutra ko može da te zove, gde možeš da odeš, tako da ja da nisam, na primjer, trenirao pre toga, ne bi bio fizički spreman, verovatno, da
da odigram za Megurom već sad po prvu utakmicu što sam odigrao. Kako si osim treninga provodio period karantina? Imaš li neke hobije, nešto za što nisi pre toga imao vremena, a sada jesi? Pa, trudio sam se da čitam dosta knjiga i radio sam dosta, u stanu sam radio dosta na sebi, na telu, kao neku improvizanu teretanicu. Učio sam da sviram malo klavir, prvi put nije loše, tako da snašao sam se. Dobro, i za kraj, evo da privedemo polako kraj ovaj razgovor, ambicije neke trenutne sa Megom, koliko možemo da planiramo uopšte ovu sezonu i klupske i tvoje individualne? Pa klupske ambicije su svakako da idemo korak po korak, da svaku utakmicu probamo da pobedimo, da dostignemo što bolji rezultat, svakako to su i moje ambicije i lično klupske ambicije. Što se tiče mene, stvarno ne razmišljam, pogotovo sad zbog ove situacije, ništa ne planiram. Trudim se da idemo korak po korak, da odigram sledeću utakmicu koja nas čeka već u petak, tako da vidjet ćemo šta će biti u budućnosti. Super, hvala ti. Hvala vama.